Ćao drugari, s vama Ivan sa kanala Ivan i Boris Cool Games. Danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Evo vidite, malo sam radio na kući. Tu su bakslice, tu su prozori. U čestu sam sakupio malo irona. Ovdje sam pekao meso. Sad idemo napolje. Ovo nisam baš tako zamislio, vidite ovdje sam stavio dugme, tako, a ovdje potisnu ploču. Malo sam stavio ovo i ovo je farma. Ovo je moja farma. Pišite dole u komentare da li znate da napravite ogradu, pošto sam ja zaboravio. Ali idemo sad da majnamo. Gdje ćemo da... Ajde ovdje. Ajde. Ovo je već kamen. Ovo je super kamen. Evo ga, sam da provjerim. Ovo je, ja mislim, metal. Ajde, kopi. Trebao sam da ponesem baklje. Ovako, što neću vidjeti. Iron. To sine, to mi reci. Još irona, pa bit ćemo full iron sa iron mač. To neću još da pravim. Na sebi imam ovaj malo lošiji kožni oklop, ali nema veze, dok on ne pukne, ne diramo ništa. Ovdje smo našli malo irona, pošto znam da se ovo ne vidi. Kako ti pištiš? Ne znam što ovo pišti. Izvinite, ovo je telefon. Ajde idemo. Tamo je glupo, našli smo sve što smo trebali. Ajmo sad idemo ovamo. Izvinite za pištanje, stvarno nisam hteo da pištim. Da, može. Ali evo, tamo sam radio parkour po blokovima. Zato što mi je bilo lakše da se penjem gore. Sad ću malo da prokopam ovdje. Pišto je mamin telefon. I seći ću ovaj deo. Ajde, kopaj. Nadam se da ćemo nađemo nešto. Kad bi našli nešto bilo bi super. Mi idemo kroz planinu dok je skroz ne. Dok je skroz ne probijemo nas. O, voda, čekaj. Vidi. Voda mi izbaci napolje. A nećeš ti Ivana da izbacuješ. Čekaj, moram da zatvorim ovaj ulaz. Izgleda da smo došli do neke rečice. Čekaj. Evo. Zatvorili smo vodu, nastavljamo dalje. Ovaj kramp mi je došao do pola. Kakav je ovo zvuk, neka čudovišta. I da, izvinite što je Boris toliko umirao. Nije on toliko dobar u preživljavanju, ali je barem nadoknadio, dobio je iron. Ne sjećam se tačno koji je rudnik išao. Daj nešto. Evo ga. Sakupio sam koliko? 64 stek kamena i 19. A još jedan, barem 20. Eto, okruglo. Idemo sad na našu kuću. Pada noć. Učini mi se nešto na ekranu. Ajde, naše dugme. Eto ga. Ajde sad da spakujemo naš kamen. I da ispečemo iron. Čekaj, kako da pečemo iron? Nemaš pojma šta radiš. Uzmi ugalj, sakupio sam uglje između epizoda, nisam htjela da ga smaram time, dugo sam ga tražio. Ok, možemo da spavamo. Da spavamo pre nego što dođe neko čudovište. Evo ga.
stvarno je dan. Ajde, što sam dobio? Tek jedan si istakao, ajde brže. Brže peti. Hvala. Ajde, otiću ja napolje. Sorry, čekaj. Da probam da napravim ovu ogradu, ali ne znam kako. O, moram da jedem. Eto. Pojao sam. Ajde da probam. I da, pišite mi dole u komentare kako se pravi ograda, pošto stvarno sam skroz zaboravio. Vi ne znam ni ogradu znate. Ah, nije bitno. Ogradu mogu i poslije. Ajde, vrati ovo, vrati iron, ukupno 19 komada. Hoću da napravim iron pantalone i chestplate. Evo, iron chestplate. Iron pantalonice. I nećemo čizme, nego ćemo mač. Zato što mač više vredi. Da, dobro je. Evo još jedan. Dva mača. Evo, jedan ćemo spakujemo i drugi isto. Dok ne budemo istrošili ovaj naš kameni mač. Ovo vrati, ovo uzmi, ovo uzmi, ovo uzmi i onda ga vrati. Eto. Sad samo da vidim kako izgledamo. Pusti da je leder. Nismo loši, ali neću ovaj armor da trošim. Pošto ne bih želeo da ga potrošim odmah. Stavit ćemo i njega tu. Pa kad budemo baš išli da se fajtamo, tad ću da... možemo da skupimo malo peska, ali to posle. Inače, obavezno posjetite kanal Mateja MCTV. Vidjet ćete i novi intro koji mi je napravio, koji nam je napravio. Pišite mu u komentare da li je intro dobro. Možda je Boris ovo napravio. Možda je Boris. Ovo video, da li se sve vidi? Vidim moju kuću, koja ko da nema krova, u stvari ga ima. Tamo su planine, tamo nećemo ni tamo. U šumicu tamo ima sigurno vukova, ali mi treba... Sad ću da se vratim do moje kuće, da vidim da li imam neku kost, pa da idemo u potragu za vukom. Nađemo vuka i da ga pripitomimo. Sad će biti još. Evo. To ćemo da radimo u sljedećoj epizodi. I to je bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Bye! Pozdrav!